Ovo moraš obući. Hoću da izgledaš ka pravi gospodin. Evo ti. Krete, Akida, ide u predsjednik Amerike na večeru. Zvone, a? I ti znaš di su one čipkaste rukavice babe Anđele? Kako ne bi znao, to sam baš jučer u njima pomeo kapa. Znaš šta, moramo gotovce zasjeniti i stilon i ponašanjen. Znam, Anđe, znaš šta mi mogli? Mi mogli ti da poveš sa sobom. Znaš ti di bi to nama diglo imidž? Slušaj me, ova večera nije šala. Ti sam znaš da sam ja mislila da se Luca nikad neće udati. Večeras mora biti sve kako treba. A šta s mene tiče, mora ostati stara cura s obzirom za koga se udaje.